Pomenar za bebu Flarikart. Strana 4. Čarolija slatkih obeležja. Ili zašto je moja slabina bez obeležja? Jedna od najčarobnijih stvari kod ponija je nešto što ti se još nije desilo, Flarikart. Ali o tome ćeš imati baš mnogo pitanja. Dok poniji odrastaju, dešava se nešto čarobno. Svi dobijamo slatka obeležja! To je posebno obeležje koje pokazuje svima ko si i šta voliš da radiš. Vidiš, tvoja teta Piki ima balone. To je zato što volim zabave i vesele ponije. Neki poniji rano dobijaju slatka obeležja, a neki kasnije. Neki poniji dobijaju slatka obeležja u isto vreme, zbog toga što su svi povezani. Sjajno, ha? Može biti baš napeto kad ne znaš šta će biti tvoje slatko obeležje. Neki poniji stalno pokušavaju da to otkriju, ali ne može ništa na silu. Slatka obeležje se prosto pojave, a onda uvek ispadnu savršena i sav strah i nervoza koju si osjećala samo izblede. Ali čarolija slatkih obeležja ne prestaje. Moraš da budeš oprezna. Moraš da se zaraziš slatkim boginjama. One su najgore. Ili ponekad, tvoje slatko obeležje može da se zameni sa tuđim i samo ti prijatelji mogu pomoći da ga vratiš. Neki poniji će čak pokušati da ti ukradu tvoje slatko obeležje i zamene ga nekim sasvim drugačijim. Znam! Šašavo, zar ne? Toliko toga može da se desi! O, Pinky, vraćaj se! Pip, pip, pip! O svemu tome ćemo kasnije. Ti se samo potrudi da budeš najbolja moguća ti. Čarolija će učiniti svoje i tvoje slatko obeležje će pokazati svima koliko si posebna. To je najbolje kod slatkih obeležja.